Posmatranje kitova. Srećno sa posmatranjem kitova. O, nećemo ih samo posmatrati, Simo. Snimat ćemo i njihovo pevanje. Njihovo pevanje bi trebalo da je veoma opuštajuće, znaš? Da, siguran sam. Pa, radujem se što ću da provedem lepo vreme sa bratancem i bratanicom. Kako prelaziš ninja repu? Klikni gore 2 puta, dole jednom, a onda pritisni dugme. Ideš na jedrenje, Bole. Idemo da posmatramo kitove. Divno, radio sam to puno puta. O, Beco, zašto ne pođeš sa nama? Ali, Sedi ovde pored mene. Ako vam stvarno ne smeta, nisi baš uskladio isplovljavanje sa plimom, Bole. O, Beco, ti znaš tako mnogo o moru. mislim da poznajem Plamengradske plime bolje od bilo koga. Svakako poznaješ Bole. Pa, zar se nećete pozdraviti sa mamom i tatom? Zdravo, mama i tata! A onda sam pratio jato Minki kitova duž obale Severne Aljaske. Severna Aljaska? Volela bih da vidim Severnu Aljasku. A kuda si ti plovio, Bole? Do severnog Plamengrada i južnog Plamengrada. Odlično! A najzanimljivija stvar u vezi sa Titanom je... Zdravo, Simo! Nadam se da te ne prekidamo. Nikako! Biće lepo razgovarati sa nekim ko ne upravlja džinovskim biljkama. Hajde, kupuzilo. Došli smo da naučimo kako da koristimo Neptunov sonar. Hej, vas dvoje. Vas će to sigurno zanimati. Da! Vidiš, Simo? Stigao sam do 8. nivoa! Posmatrao sam jato narvala, kada je jedan udario repom o čamac, ja sam poleteo. I to pravo u vazduh. O, ne. Jeste li bio dobro? Osim čvoruge na glavi veličine grejpfruta, Da li se sećaš kada sam dobio žulj od ribarske mreže i kada sam udario palcem u kotlić? Da, dragi. O, Beco, ti si kao šaptač kitovima. Kit! prati tog kita, brzo, desno. Ne, levo! Pusti Becu, Bole. On se razume u kitove. Ali usmerava nas ka stenama! U pravu je, brzo, levo. Malo popusti jedro! O, ruk! Pazite! Piše da treba pritisnuti dugme za aktivaciju 2 puta kako bi ušli u glavnu listu. Koje je to dugme? Ne znam, Mico. Kako vas dvoje napredujete? Pa... Potpuno smo se zaglavili. Treba pritisnuti crveno dugme kako bismo ušli u meni. Onda menjate podešavanja žutim i plavim dugmićima. To je to, sada radi. Možda igranje sa džinovskim biljkama ipak ima svoje prednosti. Tako mi je hladno i mokro i izgubila sam svoj diktafon kada smo se prevrnuli. A sada nikada neću snimiti kita. Ja sam kriv. Izvini, Bole. Nije trebalo da ti otimam komande. Ne brini, Beco. Ne. Ti si kapetan ovog broda, Bole, i očigledno poznaješ vode oko Plamengrada bolje od ikoga. Pa, šta ćemo da radimo? Da li će neko doći da nas traži? Siguran sam da hoće ljubavi, ali do tada ne smemo gubiti nadu. Kako? Bole? Kao i plamengradski mornari iz davnina, pevajući plamengradsku pomorsku pesmu. Nije mi poznata. Ne brini, naučit ću te. Usmeri brodsku krmu ka Plamengradskoj luci. Traži njeno svetlo kada nađeš se u muci. Jer bio sam svuda, prošao sve mora, ali vraćam se tebi kada svane zora.
Zdravka i Micu kako se koristi sonar. Bolje od borbe sa džinovskim šargrepama? Još kako? Zdravo svima. Niste vidjeli Boleta i Dinu? Nisu u ribarnici. To je čudno. Trebalo je odavno da se vrate. Gari, možeš li da paziš na Mašu i Rašu? Ja ću da pozovem pomoć. Bole, Dina i Beca su izgubljeni na moru. Bole, Dina i Beca izgubljeni na moru. Treba nam helikopter. Zdravko, zovi Tiku. U redu, sino. Tika ovde. Bole, Dina i Beca su izgubljeni na moru. Odmah krećem. Uzet ću Juno. Vi krenite Neptunom. Izgleda da nam treba sonar. Usmeri brodsku krmu, Plamengradskoj luci. Traži njeno svetlo kada nađeš se u muci. Gledajte! Eno ga! Šta? Svetlo koje će nas odvesti kući. Ej, ovamo! Ej! Ej! Da li vidiš nešto, Tiko? Još uvek ništa, Simo. Mico, da li se Boletov brod pojavljuje na Neptunovom sonaru? Ne, Simo! Mislim da je suviše mali. Ali Kit nije. Ako je moj brat mornar kakav mislim da jeste, bit će prilično blizu tom Kitu. Tražim Kita, Simo. Ne vidim ništa. Čekaj, imam signal. To liči na Kita. 4 stepena južno. Da li si čuo to, Tiko? Krenuo sam. Vidim Kita. Sigurno sam blizu. Eno ih, Tiko. Da li ste svi dobro? Da, Simo. Malo je hladno i vlažno, ali dobro smo. Hajde, ukrcat ćemo vas na Neptuna. Bravo, Bole. Bio si odličan. Šta? Samo sam rekao da zapevamo pomorsku pesmu. Umiriti ljude u opasnim situacijama je jedna od najvažnijih stvari koju neko može da uradi. Izvini što nisi stigla da čuješ pesmu Kitova ljubavi. Ma nije važno. Sada mi je Plamengradska pomorska pesma u glavi. Ne mogu da prestanem da je pevam. Da li je to ona koju nas je deda naučio? Da, ha, da li je se sećaš? Usmeri brodsku krmu ka Plamengradskoj luci. Traži njeno svetlo kada nađeš se u muci. Jer bio sam svuda, prošao sam mora, ali vraćam se tebi kada osvane zora. Kao što nas je deda naučio, Simo.